Jednu reč i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite Hroniku 25. salona knjige i grafike ovde iz sportske dvorane Kej. Dakle, približavamo se polako u kraju i ovog jubilarnog salona knjige i grafike. Nažalost, organizatora, pretpostavljam i brojnih posetilaca, kraj nije bio onakav kakav su zamislili. Dakle, poslednje knjižno veče bilo je trebalo da bude posvećeno Stevu Grabovcu, dobitniku ovogodišnje Ninove nagrade, međutim, on zbog jednog pomalo i bizarnog razloga, dakle zbog kvara na automobilu, nije mogao da dođe u Pirot, s obzirom da čovek dolazi iz Bosne, ipak je to bio prevelik put, tako da, eto, ipak neće doći danas, ali se organizatori nadaju da će tokom godine definitivno posetiti sajam. Međutim, sa druge strane održana je jedna zaista interesantna promocija pod nazivom Da li su otkazani novi otpisani. Idejni tvorac čitave ove priče bio je Vule Žurić, dobro poznato lice Piroćancima, s obzirom da je i član žirija na konkursu za kratku priču, dolazi u naš grad još od 2016. godine. Bilo je zaista interesantno, a vi ćete u našoj večerašnjoj hronici videti i razgovor sa glavnim aktorima čitave ove priče, a naravno za sam kraj i ovoga puta nagradne igre. Dakle, na ovogodišnjem salonu knjige i grafike poslednja promocija imala je interesantan naziv Da li su otkazani novi otpisani. Idejni tvorac bio je Vule Žurić za čitavu ovu priču, a neposredan povod zapravo za čitavu ovu promociju bila je knjiga Miloša K. Ilića Po zanimanju Ana Miloš, koja je izazvala zaista veliku pažnju srpske javnosti, s obzirom da se radi o priči o čoveku koji je preuzeo ženski pseudonim kako bi pisao. Pored Vuleta i samog autora, na tribini je učestvovao i Zoran Ćirjaković, pa vi pogledajte i razgovore sa gostima ovogodišnjeg salona knjige i grafike. Gost ovogodišnjeg salona knjige i grafike i Miloš K. Ilić. Ljudi koji dobro prate dešavanja na srpskoj književnoj sceni znaju o kome se zapravo radi, s obzirom da je i autor knjige Po zanimanju Ana Miloš, dakle afera Ana Miloš, koja je, čini mi se, dobro prodrmala čitavu srpsku scenu i priču o tome ko zapravo piše knjige. Pre svega, Miloš, hvala na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Za početak, kako vam se čini ovaj naš sajam? Dobro večer, hvala na pozivu. Pa evo, tek sam ušao, ali deluje fenomenalno. Sada ljudi, rekao sam da koji prate, znaju o čemu se zapravo radi. Kako je došlo zapravo do te čitave ideje sa Anom Miloš, da se postavi pitanje ko piše u muškom, u ženskom rodu, ko je taj koji je privilegovaniji, muškarci ili žene? Pa o tome naširoko pišem u toj knjizi Po zanimanju Ana Miloš, tako da ne znam sad koliko mogu da kompresujem, ali došlo je pre svega iz nekog očaja, zbog nemogućnosti da izdajem svoje dela kao ja, i iz neke igre koje je onda usledilo kao produkt tog očaja, odnosno moje nošenje sa njim. Ne želim nešto sad predstaviti sebe kao neku žrtvu ili šta već, izdavao sam ja knjige i kao Miloš K. Ilić i kao Ana Miloš, ali nekako ispostavilo se lukrativnijim biti u ovom bar trenutku u Srbiji autorka nego autor. I koliko ljudi je zapravo bilo uključeno u celu priču, koliko je ljudi znalo za sve to? Pa znalo je više nego što je bilo potrebno i onda je postala opasnost da to pukne svakog trenutka, međutim nekom čudnom igrom sudbine i tom, nažalost, velikom nezainteresovanošću koja vlada srpskom književnom scenom, a generalno i nekom kulturnom, ili kako već nazvali tom scenom, mislim da je zbog toga uspelo da preživi sve te ljude koji su znali sve te očevice i neke situacije u kojima bi u nekoj normalnijoj okolnosti to puklo, ovo je uspelo da preživi. Tako da mislim da je glavni faktor za uspeh celog ovog projekta ta neka nezainteresovanost. Aha, a sada kada je završena čitava ta priča, projekat, kako sami kažete, može li se i treba li se deliti na muško i žensko i ženo? Ne, pa ja to i u knjizi zagovaram, da nema mesta takvoj podeli u književnosti i da je ona napravljena veštački sa strane, od strane pre svega nekih izdavača,
odnosno urednika, odnosno tog nekog tržišta koje diktira šta će se izdati, šta će se čitati, šta će se nagraditi, ko će se zvati, recimo, na ovakav neki sajam i tako dalje. Još kad pričamo o čitavoj toj stvari, šta se dešavalo posle svega toga? Kako su reagovali izdavači, kako su reagovali vaši kolege? Pomešovito, ali naravno onako dosta polarizovano, u smislu jedni su bili oduševljeni, jedni su me odmah, jedan od prvih komentara je bio, mislim da imamo prvog cancelovanog pisca u Srbiji, pa s tim u vezi našim današnjim gostovanjem koje će da ima kao glavnu temu to poništavanje, mislim da je to dosta zanimljivo. Opet s druge strane, ovi koji su me kao jako hvalili su iz neke slične pozicije reagovali, u smislu niko u tom trenutku kad su delili te sudove i mišljenja nije u stvari mogao da fizički pročita knjigu uopšte da je ima ili da stigne da je pročita. Međutim, onda kako je vreme malo promicalo iz ovih nekih 3 meseca koliko je već knjiga u prodaji, izazvalo je najrazličitije moguće reakcije, neke sam očekivao, neke nisam, ali uglavnom sam baš zadovoljan kako je sve to ispalo. Još samo za kraj, kada su u pitanju reakcije, su bile podeljene na muški i ženski ili ne? Pa bilo je naravno, ali nekako te koje sam znao da će odmah na tu loptu da idu, mogao sam bukvalno i pre nego što izdata knjiga da kažem, e, ovi će ovako, ovi će onako. Ovi koji su malo ili malo više inteligentnije reagovali na celu stvar, promislili, pa onda nešto rekli, e, ti su me u stvari prijatno iznenadili. Dobro, i sada planovi kao Miloš Ilić. Pa da, posle ovoga se stvarno ne bih vraćao nekim pseudonimima, bar ne u nekoj skorijoj budućnosti. Evo, sutra ide nova knjiga u štampu, knjiga štampana u 0 primeraka, zbirka priča, pa vidjet ćemo sad kako... Kako 0 primeraka? Ne, tako se zove knjiga. Tako se zove knjiga. Knjiga štampana u 0 primeraka je naziv. I, kažem, to je zbirka priča, pa ćemo vidimo šta je od Miloša K. Ilića ostalo posle ove Ujdurme. Hvala i puno sreće. Hvala tebi. Dakle, zvanični naziv čitave ove prezentacije romana po zanimanju... romana po zanimanju Ana Miloš je bio Da li su otkazani novi otpisani. Ja sam siguran da je naziv čitave ove tribine smislio naš dobro poznati gost, domaćin, slobodno mogu da kažem, Vule Žurić, s obzirom da si već dosta dugo u Pirotu, član žirija na konkursu za kratku priču. Pre svega, dobrodošao. Bolje vas našao, pa jeste, evo, ja mislim tamo negde od 2016. Možda neke jedne godine sam bio bolestan, tako, pa si me ti menjao. Da, da. Ali, pa prvo da kažem, ovo u stvari nije zamišljeno samo kao, to jeste razgovor i o knjizi, a u stvari oba naša sagovornika su ravnopravni učesnici u diskusiji, gde ćemo da razgovaramo, meni je drago što je Pirot prepoznao Pirotski sajam, da je to važna tema, i da u stvari nije, knjiga jedna je samo povod da se razgovara u toj novoj tendenciji u našoj kulturi, ne samo na javnoj sceni, a to je u stvari da čovjek više ne može da baš slobodno da izrazi, ne da ne može slobodno izrazi, nego da je poželjno da mislimo ili ovako ili onako. Čim razmišljaš malo treće, to ne voli ni jedni ni drugi. E, o tome ćemo u stvari razgovarati, kako funkcioniše taj mehanizam da ti onda praviš neku svoju autocenzuru, da želiš da govoriš onako da bi te čuli oni koji slušaju, ajde tako da kažem. Tako da Čirjakovića ne moramo da predstavljamo. Nažalost, on je najpoznatiji po tojim nastupima na televiziji u Čirilici, u stvari reč o jednom vrsnom intelektualcu kakvih imamo malo, koji zna mnogo o mnogim stvarima, o tome ume jako lepo da priča, ali eto, zbog tih nekih okolnosti o kojima ćemo govoriti večeras, on više ne može da nađe mesto ni na jednom univerzitetu, nego se čovek snalazi da živi kako zna i ume. A sa druge strane, Miloš Ilić je u stvari pravio 5 godina, bio čovek strpljiv, i dok sam ja dolazio da se malo našalim ovde u Pirot, vodio ove večeri, pravio, čitao ove priče za ovaj konkurs, on je vodio jedan dnevnik, izmislio je jedan pseudonim, izmislio jednu celu ličnost, i napravio tu ženu Anu Miloš, i onda u jednom trenutku je video da je dosta i u stvari razotkrio kako funkcioniše javna scena, da po stvari postoje takozvane poželjne priče i da onda koliko god bilo strašno ove priče o femicidu, o tome da koliko žena nažalost nastradava ne samo u našoj zemlji, ali da sa druge strane postoji neke
čudna, kako da kažem, mogućnost, lakoća da ti sad kao ženski pisac postižeš mnogo lakši uspeh nego kao muški pisac. Jer se podrazumeva da čim si žena pisac, pišeš o nekim temama koje su u stvari kvazi feminističke, to nije zaista to, to je opet neka vrsta reality estrade, kakva je, kakve su ove sve pevačice koje se pojavljaju. Mnogo je to složeno, opet jednostavno. Miloš je bio hrabar pa je to prepoznao i ona napisao knjigu koja je izazvala veliku pažnju tamo negdje oko nove godine, postala pravi neki kao najveći skandal na našoj knjižnoj sceni, tako da ćemo mi u stvari govoriti o tome i o hrabrosti, da se bude ono što jesi i da u stvari da uz neku ličnu žrtvu ukažeš na ključne probleme, hajde tako da kažem, naše ne samo književne scene. A koliko je zapravo i na neki način priča o postojanju lobija u srpskoj književnosti? Pa i o tome je reč, ali ne samo u književnosti, nego u stvari svuda. Jer ovo evo što se dešava sa ovim nagradama i to, to je sve posledica jedne, u stvari ja bih rekao neke ideološke pogubljenosti. Ne znam ja kako kažem, možda te sve manje bare, a sve više krokodila. Menjaju se stvari, a mi neke stvari želimo da ostavimo kakve jesu i onda u stvari ne prati, kako bih rekao, možda naša koža ne prati promjene u našem telu, ako govorimo o društvu. I onda dolazi do nekih u stvari grotesnih situacija, tako da apsolutno ovo između ostalog jeste priča i o teme večerašnja, a i priča Ane Miloš, a i u stvari to neko Ćirjakovićevo iskustvo, jer se on u stvari bavi i književnom scenom na neki način, jer se bavi nekim profesorima raznim, ali se kažem, ne li bi o tome da uradi ono što bi u nekim drugim društvima, ali ranije, jer sad su sva društva ista, moglo da se razgovara. Ovde je sad ta vrsta diskusije proglašena, sama diskusija je proglašena za nepoželjnu. Nego, najbolje je verovatno da učestvujemo u emisiji, derem se ja, dereš se ti, svi zadovoljni. Ko je šta rekao, niko ništa ne zna, niko nikog neće sačuva, a kada čuješ, onda dolazi do panike. E, ovi dvoje ljudi, dva dvojica hrabrih ljudi, a možda se kaže da ih je troje, jeli, malo se malo našalimo, imaju šta da kažu i ne libe se da to urade onako direktno. I onda na grabu se. Što će reći, budu zakinuti za neki nastup, za neki honorar, ne zovu te ovde, ne zovu te tamo, ali sa druge strane imaš neku svoju zadovoljštinu da znaš da radiš ono što voliš i u šta veruješ i što je najvažnije da postoje ljudi koji ni ne znaš, ta publika, taj narod koji ceni to što radiš. Dobro, onda moram da ti pitam, kako je tebi izgledalo čitava ova priča od osnivanja Beogradskog pobednika kao nagrade koja je na neki način pandan Ninu, znamo sada i kod Nina šta se sve dešavalo sa dosta pisaca koji su rešili uopšte da ne konkurišu za ovu nagradu. Znamo si, sa druge strane, i dobar prijatelj sa ovogodišnjim dobitnikom Ninove nagrade i da si posredovao... Nisam dobar prijatelj, nego se mi znamo preko književnih stvari. A ja sam u stvari, ja s tebu ne znam lično, trebalo je da se upoznamo ovde večeras. Pukla im je guma, nažalost, u Beogradu i ne mogu da stignu. A zadnji je dan sajma i ne može da se održi. Ja se nadam da će oni dođu tokom godine. Pa mislim da je ova, na primjer, našto, recimo ove godine su dobile dve vrlo slične knjige po temu. I time su u stvari pokazale možda i da nije loše da postoje više nagrada. Naravno i dalje, Ninova nagrada je jedan fenomen na svetskom nivou, ja bih rekao. Evo, Nin hoće da postoji, neće, ja pretpostavljam da taj Nin postoji samo zbog Ninove nagrade. Kad je dodeljivana Ninova nagrada, pojavio se odlazeći glavni urednik i dolazeći. Bez ikakvih problema uspeli su ljudi da zakopaju, da kažem, rate i da zbog književnosti, zbog ugleda te nagrade stvore jednu vrlo finu atmosferu. Ovogodišnja nagrada je jedna i druga, imali ste priliku ovde čujete Vladana Matijevića, žao mi je što ste evo nećete moći da čujete, a su te vrlo srodne knjige jer tematizuju to vreme koje očito i dalje nije završeno. I o kome u stvari u književnosti nije bilo mnogo one prave reči. Naročito ovaj roman Steve Grakovca je interesantan zato što misli da bi mogao u Bosni i Hercegovini da bude prepoznat kao neki faktor ne pomirenja, nego početka nekih pravih razgovora o tome da se konačno rat tamo završi koji je završen pre, sad će biti iduće godine 30 godina. Da li će on tako tamo biti pročitan, ja ne znam, ali u stvari ova godina pokazuje da bi trebalo verovati u književnost i da bi trebalo se strastveno ponašati kad pišeš i kad čitaš. A ipak ove sudove kritičke prepustiti kritičarima, voditi neke polemike, ali ne dramatizovati to toliko, jer ipak mislim da to nije vredno i da to samo čini štetu književnosti i samim pisima. Dakle, bojkot je očito s jedne strane uspeo, sa druge strane propao. Što je sjajna vest i jedna i druga.
Tako da, evo, ima, postoji nova nagrada, bio ovde neki dan upravnik Narodne biblioteke, gospodin Pištalo, koji je osnovao, osmislio tu nagradu Vladan Desnica, imam sreće da sam u tom živu, da svake godine treba da odaberem 7 romana od koliko njih ima 180 i da se tu opet pokazuje da sami pisci umeju isto poput kritičara da odaberu i da se tu negde u stvari taj sud poklapa donekle, ne skroz, ali da se poklapa. Tako da ja mislim da ne treba, problem je samo što su kod nas od tog pokazatelja šta je dobro, šta nije, ostale samo nagrade. Nema, sve dok se ne vrati književna kritika u novine, od toga, od pobede književnosti neće biti ništa u smislu književnog života. A sa druge strane, književnosti ne može da naudi ništa. To znam i kao čitalac, i kao pisac, i kao evo, učesnik raznih ovih divnih događaja, sajmova, knjiga. Tako da sve je ovo samo jedna etapa, sad ne znamo da li je u usponu ili u daljem padu, ali kakva je situacija u svetu, ja mislim, uopšte, ja mislim da mi imamo sjajnu književnu scenu i što je najvažnije, da za nju postoji istinsko interesovanje. Hvala ti o kratkim pričama, hvala pričamo tebi. Sutra. Hvala tebi, hvala. Gost jubilarnog 25. salona knjige i grafike je Zoran Ćirjaković. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Na samom početku, evo, Vule, razgovarao sam malo čas i sa njim. Vule Žurić vas je ishvalio da ste jedan od najznačajnijih savremenih srpskih intelektualaca, da imate problem sa pronalaženjem određenih poslova zbog ove takozvane stare srpske reči cancel kulture. Pa, otkud vi učitavu ovoj priči oko Ane Miloš i čitavu ovoj fame? Pa, ja sam prethodno poništen jednom drugačijom akcijom i na jedan, iako je ovo što se desilo Ani Miloš istinski jako neprijatno, nema tu dimenziju, jednostavno kolega, iako je jako talentovani pisac, Miloš je i bitno mlađi, ima jedan drugačiji profil. Jedan deo neprijateljstva prema meni, neskromno, ja sebe zovem na Twitteru prvo kancelovani, znači neko ko je prvi poništen, to je prividno jedna stara stvar, uvek su ljudi imali neke konsekvence, ovde je samo razlika u toj cancel kulturi, kulturi poništavanja, otkazivanja, to su sinonimi, da vas ona ne poništava nekom ideologijom, koja ima rok trajanja, prolazna, staljinizam, fašizam, nije bitno. Ona vas je nekad i ubijala, ti raniji oblici ostrakizma, jeli je formalno reč, oni su znali da budu mnogo okrutni. Ali je bila neka nada u iskupljenje, da ćete moći da se vratite. Ovde vas praktično poništavaju ljudi koji se oslanjaju, jeli, to je ta osnovno rečeno liberalna privilegovana elita koja veruje da je ugrožena bilo po svom identitetu, prvenstveno rodnom, seksualno-manjinskom ili političkom, ovde građanskom, pozivajući se na one pojmove, ideje, liberalizam, sloboda govora, pomoću kojih bi vi ranije ste mogli da očekujete da kroz kakav god pakao da prolazite, da ćete biti vraćeni na scenu. Danas te nade praktično nema. To je i ta kultura poništavanja je vlasništvo liberala. Nacionalisti ne mogu da poništavaju. To ste vas pitam, da li je cancel kultura zapravo specifičnost te neke liberalne demokratije, kako je nazivamo, ili ovo korporativni kapitalizam, ne znam već u kom trenutnom vremenu živimo. Manje bitan pojam. To je ideološki sistem, aparat, koji je na scenu stupio triumfalno padom Berlinskog zida i rušenje alternative. Mi i dalje nemamo alternativu, ja verujem da će se ta ideološka alternativa jednog dana pojaviti, ali od pada Berlinskog zida nema. Mi čak i u Kini imamo neki lenjinistički kapitalizam, znači to nije samo ekonomski poredak kada kažem kapitalizam, to je jedan, možda najbolja reč je neoliberalni, neki bi rekli globalistički, ali to je sve skup reči koji govori o jednoj istoj pojavi. Znači, oni su pobedili i u političkim i u kulturnim ratovima, naravno zahvaljujući Orbanu, Trumpu i nekim drugim stvarima, im ne ide onako dobro kako su želeli. To kraj istorije? Ne. To je dokaz da istorije nema kraja, ali ta vera u kraj istorije, ili vera da je u kraj istorije neminovan,
i konačno vera da će on izgledati ovako kako izgleda, kako je svet izgledao od parla Berlinskog zida dok 11. septembra 2001. godine, to je istorijski datum, kada je Osama bin Laden sam uz pomoć tih 19 ljudi, koje mnogi mladi muslimani zovu 19 veličanstvenih, koji su nestali u onom, trebalo ih je da ih je bude 20, on je ubio, odnosno kraj istorije, objavio je kraj kraja istorije, istorija se vratila, živa, zdrava, krepka, odmorna, ali neke stvari, nije to povratak na staro, na ono što smo imali ranije, neke stvari su se zadržale i kultura poništavanja koja se javlja negde oko 2010. počinje, 2015. je već zrela, to je taj jedan mehanizam, sada imamo Bikovića, kao možda najveći primjer, na svu sreću, umeđu vremenu se uspostavio jedan policentrični sistem Rusija, pa čak donekle i kod nas, tako da to poništavanje neće imati, ali to je taj mehanizam i Biković je možda najbolji primjer, iako krajnje neskromno verujem da je moj najtemeljniji. Ovo je moje drugo pojavljivanje od jula 2019. kada sam poništen i zato sam jako zahvalan ljudima iz Pirota što su me ovde pozvali i Vuletu Žuriću koji je to predložio. Ja sam od tada, pre toga sam i gostovao kao predavač i imao samo jedno, jedan javni nastup koji je organizovala u Beogradu Iranska ambasada. Ovo je drugi. Ja sad još samo za kraj ovog kratkog razgovora, nažalost, da vas pitam, ljudi koji prate vaš rad znaju da se duboko i temeljito bavite i Afrikom. Da li je to na neki način beg od te prozapadne liberalne kulture? Ne, to je interes. Iskreno, lično, nema tu nečeg pretencioznog, intelektualnog, jedna ljubav kao što se zaljubite u, ne znam, neki predmet, u neku ženu, u neku pojavu, u pirotski tepih, tako možete da se zaljubite i u neke, u mom slučaju, nezapadne delove sveta, nije to samo Afrika, veliki delovi Azije koje obožavam, iako je Zapadna Afrika ono što najviše volim, to mi je pomoglo da Srbiju vidim bolje, od onog nema nigde, samo ovde, do otkud turbo folk, gde je najjači, najbolji, najkvalitetniji u Alžiru, ili u Egiptu, ili u Turskoj, gde nije bilo ni Miloševića, ni svega drugog. I to mi je dalo mogućnost da jednim drugim očima pogledam Srbiju, ne kroz zapadnu prizmu, jer ovde, kada vam govore, ovi ljudi što govore o Srbiji, vrlo često, istovremeno kada kažu ceo svet, misle ne čak ni na zapad, nego na jednu svoju ušećerenu, imaginarnu sliku jednog zapada kakav ne postoji, kakav mali Perica privilegovani u njima vidi zapad. E, to je ta jedina stvar da neki pojmovi koje sam smislio, autoševinizam, slučajni Srbi i neki drugi, su u velikoj meri posledica te činjenice da mi je ljubav i mogućnost, jeli, deo klasne privilegije kao neko ko je dobro zarađivao, da taj novac ne trošim u nešto na što bi ga možda drugi ljudi potrošili, nego da odem na prostore koji su prividno daleki od nas, kupim posle neke knjige da bi bolje razumeo ono što sam video, naslutio ili što me zbunjivalo i da onda iz vizure celog sveta, ali stvarno skoro celog sveta, bolje razumem i zemlju prema kojoj sam sam imao neke, nažalost, ružne stavove, kakve imaju mnogi ljudi iz, iako ja nisam živeo u prezrenom krugu dvojke, mnogim drugim delovima Beograda, a tragedija Srbije da danas najveća autošovinistkinja dolazi iz Borče, a da imamo i iz Paraćina, i iz okoline Kuršumlije, neke od najvećih Niša, tako da autošovinizam i slične pojave, te praktično mržnje i prema domu i prema rodu odavno nisu vezane samo za taj ozloglašeni krug dvojke u kome ima mnogo više patriota i ponosnih Srba nego što mnogi misle. Hvala i puno sreće. Hvala vam.
A kao što ste i navikli, Dom kulture organizuje i nagradnu igru za sve posetioce. Ovo je poslednja dnevna nagrada koju organizuje Dom kulture, a pozivam vas da sutra na programu regionalne televizije Pirot pratite i ko su najsrećniji dobitnici koji će i dobiti najvrednije nagrade u vidu knjiga koje poklanja Dom kulture uz pomoć svojih sponzora. Večeras izvlačimo poslednje 6 nagrade na 25. salonu knjige i grafike. U pitanju su vaučeri od 1000 dinara za kupovinu knjiga ovde na salonu knjige. Molimo sve dobitnike da sutra dođu, da kažem, ranije, možda do nekih ranih popodnevnih sati, kako bi mogli da podignu svoje vaučere, kako bi mogli da kupe knjige, jer sutra se završava sajam knjiga, verovatno će izdavači i izlagači početi ranije da se pakuju, tako da zbog toga ih pozivam da dođu ranije. Prvi vaučer od 1000 dinara dobija Miloš Zlatković, broj telefona 060-4445. Drugi vaučer od 1000 dinara dobija Katarina Petrov, broj telefona 064-0386. Još jedan vaučer od 1000 dinara dobija Lazar Mančić, broj telefona 065-3318. Sledeći vaučer od 1000 dinara dobija Mladenović Tijana, broj telefona 060-321-08. Još jedan vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjige na našem salonu knjige i grafike dobija Nenčić Sara, broj telefona 064-21-79. I poslednji vaučer na 25. salonu knjige i grafike u vrednosti od 1000 dinara dobija Stefan Đorđević, broj telefona 064-34580. Kao što sam rekao, znači pozivamo sve dobitnike nagrada da dođu sutra što pre, salon radi od 10 sati, neka dođu da podignu svoje vaučere kako bi mogli da uzmu knjige i samo da kažemo da sutra za sve goste na salonu knjige i grafike ulaz je besplatan, tako da mogu slobodno da dođu i da izaberu ono što ih interesuje. Dakle, sutra se završava jubilarni 25. salon knjige i grafike u našem gradu. Sutra, što se tiče programa, svečani deo i sve to u 12 časova, s obzirom da će tada biti donete i rešenja o nagradama koje su osvojili ljudi koji su se javili na konkursu za kratku priču, kako smo saznali od Vuleta Žurića. Vladalo je zaista veliko, veliko interesovanje i ove godine na konkursu za kratku priču, a bit će dodeljene i naravno sajamske nagrade koje tradicionalno dodeljuju organizatori, a eto prilike da se sutra prošetate do sportske dvorane Kej i da posetite ovu manifestaciju koja je sigurno jedna od najznačajnijih tokom godine u našem gradu. Prijetno!